Orkestar Tamburica Pazova još jednom je pokazao humanost na delu, priredivši drugi po redu humanitarni koncert. Obzirom da je, nažalost, sve više bolesne dece, ovog puta su svirali za četvorogodišnju Taru Đokić iz Nove Pazove, koja boluje od teškog oblika cerebralne paralize, takozvanog Vestovog sindroma. Publika je u bioskopskoj sali u Novoj Pazovi uživala uz tamburaške pesme, nadajući se Tarinom što bržem ozdravljenju. Ovo što večeras radimo, radimo stvarno od srca i želimo da pomognemo kao savesni i odgovorni ljudi ove društvene zajednice jednom detetu kome je to stvarno neophodno. U narednom periodu ćemo planirati, verovatno možda tek na jesen, još par koncerta ovakve vrste. Na sceni je bilo ukupno 50 članova, što orkestra, što hora i solista. Repertoar je bio raznovrstan za svačiji ukus, ali ono što je najvažnije je da će se humanitarni koncerti za našu decu održavati sve češće. Biće serija, sad ćemo vidjeti po potrebi. Verovatno je sledeći u Novim Banovcima. Opet ćemo raditi za Stefana. Koliko je poznato široj javnosti, on je izašao iz bolnice, ali je još potrebno za bolničko lečenje. Tako da će biti Novi Banovci. Dalje ćemo videti sve što je potrebno, radit ćemo. Ekipa je voljna. Od prodaje karata i dobrovoljnih priloga sakupljeno je nešto više od 65.000 dinara, dok je opština Stara Pazova otkupila karte u vrednosti od 30.000 dinara. Ukoliko i vi želite da učestvujete u izlečenju naše male sugrađanke, pošaljite poruku sadržine 837 na broj 3030.